Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Evo znači, neću snimat nešto da igram i to, nego samo sam ovako ušao u igricu. Radi ovog uvoda i to. Znači, želim da vas pitam da li želite da radimo live-ove. Ako želite live večeras, oko... Od 10 do 12. Znači, pišite mi dole u komentarima i također ostavite like i subscribe. I eto, radit ćemo, znači, live. Live-ove nisam mogao da radim ranije jer malo sam bolestan, a imam i porodičnih problema, pa tako da... Onaj... Vidjet ćemo. Ako želite, eto, ostavite like, subscribe i napišite u komentara do sljedećeg videa ili live-a. Vidimo se uskoro. Ćao!